Gost prelistavanja Milana Lađević, glavni odgovorni urednik Srpskog telegrafa i koleginica Irina Veljković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Centralna tema danas, definitivno parada, dan pobede nad fašizmom, dan Evrope, dan Vojske Srbije, 9. maj, hoćemo da krenemo naravno odatle. Pa svakako da krenemo, možemo da krenemo odatle, smo mi upravo i tim povodom danas podelili sličice, samolepljive sličice sa likom Putina. Kao što je poznato, Rusija je dala, da kažem, najveći broj žrtava i najveći udeo u rušenju nacističke Nemačke. 14% stanovništva svog je izgubila, Poljska je u procentu malo više, znači 18%, i Jugoslavija je tu 10%. Znači to su te tri zemlje koje su dale najveći broj žrtava da se današnja Evropa oslobodi i da bude ovaka kakva jeste. Doduše, mi imamo malo nekim slučajima reviziju istorije, neki žele malo da ponište i ulogu Rusije u svemu tome, ali kao što vidimo i danas je Rusija moćna i jaka zemlja, vidimo parada je trenutno u toku, jer se završila, ne znam tačno kad sam krenuo pred Putinim, jeste u Moskvi, a imamo i mi vojne vežbe, kako se zove, u Nikimcima, gde ćemo predstaviti naše najnovije naoružanje, od Lazara do nekih novih raketa kao što su Alas. Da, upravo je to na naslovna strana Informera, danas obeležava 9. maj, dan pobede Rusije i Srbije, jače neko ikad, pa upravo tu ima. Šta Rusija poseduje od naoružanja, a šta Srbije? Pa dobro, zna se šta Rusija poseduje i dobro je što to poseduje, jer da ne poseduje ne bi bilo balansa u svetu, jer kao što vidite, uvek neke pojedine zemlje imaju mnogo veće tenzije, aspiracije, i takva vrsta oružja koju ima Rusija je samo u svrhu odbrane, da neko ne bi pokušao, da kažem, kao i mnoge druge zemlje, da napadne, da proba da ih na neki način podeli, da oduzima delove teritorija, i zato i Srbija treba da bude jaka u regionu u smislu naoružanja. Jesmo mi krenuli na vreme da se naoružavamo, s obzirom da znamo kako nam je stanje kada je reč o... Vojsko treba u konstantno se ulaže. Tu nema na vreme. Tu uvek mora da se odvoja deo budžeta za vojsku. Znamo kako je bilo proteklih 10-15 godina. Pa proteklih 10-15 godina nam je sve, kažem, otišlo dobraga. I vojska, i sve ništa nije ulagalo, i sankcije smo imali, i nije bilo ni sredstava, ni bilo čega. I, ajde da kažem, na kraju krajeva Srbije, da zvanično nije ni učestvovala u ratu. Kad se dogodi na teritoriji Bosne i Hrvatske. Ali danas Srbija mora da ima modernu vojsku, mora da ima savremeno naoružanje, da ne bi došli u situaciju, pošto vidite da imate pretenzije Albanaca danas da prave velike Albanije, znate dokle su njihove mape, jug Srbije prešao pa čak i Niš, i morate vidjeti da imate to da biste pokazali samo da ne pokušavaju da se igraju vatrom. Na naslovnoj strani upravo kod vas, u vašem Srpskom telegrafu, pokrenuta istraga Trump, ambasadori prave rat na Balkanu, šef Amerike poslao 15 kongresmena da ih zaustavi. To je neki obrt, s obzirom da znamo proteklih nedelju i po dana šta se dešavalo dole u Makedoniji. Uvek je, sećate se, bila je grupa od 6 kongresmena koji su zatražili da se istraži soroševsko politička veza u Makedoniji i pojedinim zemljama Balkana, su smatrali da se novac američkih građana ulaže u rušenje pojedinih legalno izabranih režima. Između ostalog bilo je u Makedoniji, Albaniji, ne znam jakovim zemljama, pa čak i mi se spominjala Srbija. Ovoga puta, kako pišu američki mediji bliski Trumpu, on je poslao već 15 kongresmena da na licu mesta proveri šta rade ti ambasadori u Makedoniji, u Albaniji, na Kosovu, u Bosni, u Grčkoj. Da li oni zloupotrebljavaju svoje pozicije i utiču na izbor vlasti u nekoj zemlji i u rušenje vlasti, u finansiranju pojedinih opozicionih partija, ili ne rade? A da nije malo kasno, da se malo nije neko, to je njega prevario s obzirom na ova dešavanja u Makedoniji? Ne može njega neko da prevario. Pa dobro, ali zašto sad? Pa zašto nije? Svaki predsednik kada dođe ima svoju listu prioriteta. Ja mislim da Balkan jednom Trumpu ili bilo kom predsedniku Amerike nije baš, ajde da kažem, na vrhu te liste, i da se oni više bave drugim geopolitičkim, geostrateškim događajima, pre svega Rusija, pa ekonomije i tako dalje. I dok dođe taj Balkan na red, prođe dosta vremena, ali važno da ipak dođe, važno da ipak i ti ambasadori koji rade u tim zemljama znaju da su i oni pod nekim nadzorom, da ne mogu da zloupotrebljavaju službeni svoj položaj, da bez obzira ako ih izabrala Obamina i Hillaryna administracija, da oni moraju da se ponašaju u skladu kako im diplomatska propisa i pravila nalažu, a to nije mešanje u bilo koje vlade, i rušenje vlada i finansiranje opozicije i slično.
jer ne može oni da rade u korist jedne nacije da bi rušili drugu. Ovo što se dešava u Makedoniji, znači to je sve rađeno, znači, ajde da kažem, u tandemu Soroševe fondacije i američki ambasador. I oni su brže bolje i priznali pobedu i opozicije i Zajeva i tako dalje. Ali meni malo žalosno čujem danas kako neki kažu, eto, pa svi ti Albanci su sarađivali sa Grujevskim. Ali ljudi moraju da znaju. Znači, Albanci su u ovom sazivu došli na vlast 2001. godine posle rata u Makedoniji, kad su terorističke organizacije predvođene Džaferijem i ostalim albanskim liderima organizovali oružani sukob i pobili su, da kažem, veliki broj Makedonaca. Onda su isti ti soroševsko, da kažem, ambasadorske veze i američke ostalo tražili da se napravi dogovor da i Albanci u većem broju participiraju u vlast. Onda su napravili taj Ohridski sporazum i učestvovali su svi oni, jer to je bio spas, to je bilo rešenje da se Makedonija spasa, da se ne podeli. I sada vidite da više niko nije zadovoljan tim Ohridskim sporazumom, govorim sa albanske strane, i da su ovi našli ponovo svoje neke lutke s kojima će upravljati i pokušati Albancima da daju mnogo više nego što im realno i prikada. Da, ali Makedonci su zadužili faktički Ameriku, jer će radili po njihovim standardima. Pa jesu, ali očigledno nije bilo dovoljno. To znači da postoji plan sve vreme, da je Ohridski sporazum bio samo uvod u tiransku platformu. Doduše, proteklo je dosta vremena, možda su i Albanci malo postali nervozniji, desile su se neke promene u međunarodnim odnosima, neočekivan izbor Trumpa, možda i Rusija se jača i jača, bilo je sada i za njih frke da će u Francuskoj pobediti Marine Le Pen, što bi značilo za njih nekoliko koraka unazad, i možda samo oni ubrzavaju svoj proces i više se i ne kriju i to govore u javnosti šta žele. Novosti pišu o mogućem učešću Albrightove i Ahtisarija u prištinskom timu, dakle, Beogradu u dijalogu pojačanja iz sveta, kaže Aleksandar Vučić, kaže i Beograd će imati pomoć ljudi iz sveta u dijalogu. Ja očekujem da će sutra Srpski telegraf ekskluzivno objaviti ko će činiti srpsku delegaciju od tih, ajde kažem, uticajnih ljudi. Mi smo i pisali o tome da, mogu da citiram, da se baba zlo vraća. Svi znamo šta je ona radila 98. 99. i ranije. Tako da Albanci ne štede novac da bi ostvarili svoje interese. Znači, znamo kako i dolaze do novca i znamo kako je njihova hijerarhija i ustrojstvo i da oni su spremni u svakom trenutku da sav taj novac zarađen i od kriminala, i od droge, i od trgovine ljudima, i od, ajde da kažem, bilo koje druge ilegalne trgovine ulože u svoje ciljeve bez ikakvih problema. Kod njih nema nekih, ajde da kažem, organizacija koje će reći pa dobro, dakle, taj novac, kontrola i tako dalje, ali oni... Potom predsjednica Skupštine Maja Gojković pozvala juče članice Afričke unije da istraju stavu da ne priznaju nezavisnost Kosova, sprečiti prijem Kosova u UNESCO. Pa, to je jedan od osnovnih, ajde kažem, ciljeva i borbe naše diplomatije i ja sad ne znam koliko ćemo mi uspjeti istrajati u tome. Dobro je što se, da ponovimo, promenila vladajuća, ajde kažem, nomenklatura u Americi, što je Trump porazio Hillary, što će njen sistem, ja mislim, polako nestajati. Iz tog to treba vreme da prođe dosta. Nemo što ni za godinu, ni za dve, ni za tri. Oni su napravili svoju mrežu svih mogućih kadrovskih rješenja, ali godine će proteći, ali u svakom slučaju mislim da to bez obzira sve ide na ruku. Možda običan građan neće vidjeti ni bilo kakve promene u odnosima Amerike prema Srbiji sada, ali možda ako Trump ostane i ako se nastavi, kažem, u ovom pravcu, možda će se to, ajde kažem, bolje vidjeti za jedno 5, 6, možda i 10 godina, što opet bolje ikad nego nikad. Ono što je obeležio vikend, to je izbor novog predsjednika Francuske i sad na naslovnoj strani politike Macron odbranio ujedinjenje Evropu, a Blic ljubavnik spasava Evropsku uniju. Neki ga nazivaju i dečak s obzirom da je on najmlađi predsjednik. Pa dobro, 39 godina, jeste mlad čovek. A s obzirom možda na Francusku? Mlad čovek za... za razliku od supruge mu, koja je malo, kako se zove, Karija, ali tamo da ljubav ne zna granice, jeste. A nije problem Trump i Melania, kad je razlika u supruge? Kad je muškarac stariji od žene, onda može, a kad... Ne, sam ja ništa rekao. Ja sam rekao, ljubav ne zna granice, nemojte, molim vas da mi, kako se zove... Ja to podržavam slobodno, svako ko se voli, treba da se voli. E sad, da li će on spasiti Evropsku uniju? Pa on je spasio. Ja mislim da je ovo u Francuskoj da se upravo desio referendum na neki način za Evropsku uniju, protiv Evropske unije. Znamo, stavio je Marine Le Pen. Ja sam se, ajde da kažem,
Meni je žao što ona nije pobedila svega zbog njenog odnosa prema Srbiji i prema pitanju Kosova i tako dalje, ali Francuzi su ovo shvatili da oni treba da glasanje za Makrona kažu da Evropskoj uniji, ne žele da idu koracima koje je krenula Velika Britanija sa Brexitom. Ja mislim da je ovo jedna velika pobeda Evropske unije, da se to desilo, znači Evropska unija bi se raspala. Znači dve zemlje trenutno drže Evropsku uniju, Nemačka kao glavni motor i to su Francuzi. Da su Francuzi s kojim slučajem izašli, Evropska unija bi izgubila svaki smisao i postojanja. Tako da su to građani Francuske to tako videli i tako i glasali. To što se pisalo, da li je on Angele Merkel čovek, da li ima uticaja Amerika, znaš da je to uglavnom bilo te spekulacije? Pa ne, svakako da su tu mnoge druge zemlje, ajde kažem, ili imale utjecaja, ili su ga podržavale zbog politike, odnosno ne želeći da Marine Le Pen dođe na vlast. I onda su oni u svakom slučaju želi da podrže nešto jer znaju da od tog čoveka možda zavisi budućnost Evropske unije. A uticaj Amerike i bilo koje druge zemlje uvek prisutan. Da li će srpski zvaničnici prisustvovati inauguraciji novog predsjednika Francuske, uprkos diplomatskim merama zbog bivšeg vođe ODK-a Ramuša Haradinaja? Diklić kaže da bi izostanak bio zabeležen. Pa ja mislim da bi trebalo naše predsjednici vlasti da učestvuju, ako dobiju poziv da učestvuju na inauguraciji predsjednika. Mislim da treba graditi prijateljstva, ne na ni neki način ih ne treba, ja kažem, rasturati ili praviti neprijatelje od nekog. Treba uložiti sva svoja sredstva i znanje i mogućnosti da ti od Francuske napraviš mnogo boljeg saveznika nego što je sada, jer samo se to na kraju vrednuje. Mi jesmo ogorčeni i povređeni s ovim što je uradio francuski sud, ali opet mi moramo da koristimo, ajde kažem, mi smo mala zemlja i moramo da se što više borimo da toga manje bude. Opet sam pomenuo, znači pogledajte vi sad albanski lobištara. Nema kod njih tu mnogo emocije svega. Oni će skupiti pare, napraviti i platiti svoje lobiste i radit će svugde po svetu i niko ih za to neće ni pitati kako troše novac. Da, interesantno je vaš intervju u vašim novinama, bivši muftija kaže da Velika Albanija bila bi veliko zlo. Intervju Muhameda Zukorlića. A ko kaže da je Velika Albanija bi bila veliko zlo, šta nam onda to govori? Pa ne može Velika Albanija da se napravi bez velikog rata. Ne može Velika Albanija da se napravi bez velikog rata. I zato je to jedno veliko zlo. Zato što to bi bio uvod u novi balkanski rat, a možda i evropski, a možda i svetski. Mi ne znamo koje bi razmere toga bilo. Znate, ako neko želi da vam otme teritoriju, Srbija mora da je brani. Ako neko želi Grčkoj da otme teritoriju, Grčka mora da je brani. Crnoj Gori i Makedoniji. Znači, ne može to da se ljudi reši bez oružja. A međunarodna zajednica, čije dete, da kažemo, i svi ovi lideri albanski, od Hašima Tačija, Haradinaja i Rame i svih ostalih, koji su, da kažem, pod njihovim okriljem učestvovali u raznoraznim zločinama, oni moraju da uštopuju njih. A ne da ih stimulišu, govorimo o tim ambasadorima nekim zbog kojih istraga sad tako, da ih huškaju u nove ratove. Jer ti ratovi neće doneti dobro ni Albancima, ni nama. Bolje mi da sarađujemo jedni s drugima, da omogućimo i protok robe i bezbednost ljudi i da na neki način tako... Da to nije, s obzirom da konstantno napadaju Srbiju zato što je ipak bliža Rusiji, da to nije ta okosnica... Ne, svakako jeste. Zbog čega oni u stvari hoće, odnosno Zapad i Amerika hoće da tu da napravi. Oni igraju riziko. Znači i Rusi i Amerikanci odigraju riziko. Ko će da osvoji više teritorija, ko će da ima veći uticaj i sad je i jednima i drugima možda bude problem što jedni i drugi nemaju toliki uticaj. I sad ovima smetaju Rusi, ovima smetaju Amerikanci i opet ćemo mi biti, ja kažem, između dve vatre i nek nas ostave na miru, nek se bave malo, kako zove, pitanjima svoje zemlje, ovo Francuska im sad nek se... Mi smo rekli da ono o čemu smo pričali za Francusku danas je pisao taj tekst i u smislu produbljivanja odnosa Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić juče su uputili čestitke Emanuelu Makronu. I tako i treba. Smadom u produbljivanja odnosa. Ne zaboravite da su Francuzi bili, ajde kažem, u mnogo slučaje saveznici Srbije i da te odnose treba da vratimo na taj nivo kad je Francuska po svaku cenu stavila u našu zemlju, što kroz ratove, što kroz neke druge. Pa sećate se ko nam je dao planove za bombardovanje NATO aviona. Kako su znali kako će pa? Upravo francuski vojnici. Tako da ne treba to zaboravljati i treba učešivati i graditi što bolje i jače veze. Ovih dana se podigla prašina oko Darvinove teorije. I između ostalog i kod vas je. Adam treba, tera majmuna iz škole, razbuktava se bura oko
nastanka života. Pa meni je malo neobično da... I zašto to sada, s obzirom da znamo... Pa nije danas... Pa nije, nego sada od jedan put, opet, evolucije, teorija evolucije, yes. Dalje to je posao od majmuna, da li pojedini, nije... Pojedini intelektualci, stručnjaci su pokrenuli peticiju da se u školama čuje i teorija kreacionista. Mi znamo da je Darwinova teorija samo teorija i da nije naučno dokazana i da mi nju izučamo, ajde da kažem, već 100 godina i da nikada ništa od te teorije u praksi niko nije ni dalje odmakao. Da i u neke druge teorije. Između ostalog, spontani nastanak života. Spontani. Ne, znači oni osporavaju spontani nastavak razvoja života, mutacije, da, mutacije u genima i tako dalje. Prilagođavanje životnoj sredini. Ja mislim da svakako treba se čuje i jedna i druga strana. I da mi kao ljudi zaključimo, pošto su jedna i druga teorija, jel te nema nijednih dokaza, da mi zaključimo koje nam je bliže. Dobro, ali ja kažem, mislim, ono i ti će učiti za Darwinovu teoriju. Meni je malo što, ja ti kažem, žalostno što odmah po svaku cenu ismejavaju te ljude i stručnjake koji su na dobrom glasu, koji su priznati u svetu, koji žele da pokrene neku inicijativu i da nešto urade. To je čak i muftija isto kaže da treba čuti, kako se zove, i jedne i druge, pa nek ljudi sami zaključe. Ne moramo da budemo, da kažem, uskoumni, da sada nas u kanališu samo u jednu teoriju, da to nam je za sva vremena. Pazite kako ovo zvuči. Rusija i Srbija jače nego ikad. Naslovna Informer. Pa dobro, to je karakteristično za naše kolege u Informeru. Vi ste između ostalog pisali da se Duda Ivković povlači, odnosno neće učestvovati u politici, između ostalog u Blicu ne bih bio dobar političar, ali opet ću glasati za Jankovića. Pa ne, Duda Ivković je rekao da neće da bude član Jankovića partijske stranke, da njega to ne zanima. On mu je dao otvoreno podršku i to je legitimno i svako ima pravo da podrži koga god hoće. I tako je takođe legitimno da ne mora da bude član jedne stranke, a da možda podržiš nekoga. Tako da ja Dudu Ivkovića zaista cenim zbog njegovih rezultata koje je postigao kao naš selektor i košarkaški trener. Sad, što se tiče njegovog političkog stava, to je za diskusiju da li je negde u pravu ili nije, ali njegov izbor koga će da podrži i da li je to dobro rešenje. Gledam, Terzić kaže da neće da čestita titulu jer bi bila neregularna. Dakle, večiti rival, Zvezda, Partizan i sad kako to nema čestitke? Pa ne, ja sam zvezdaš. Pa dobro, jel biste čestitali? Da li biste čestitali? Ne, prvo ja bi uzao jednu, kako se zove, čeličnu motku i najurio bi... Pa nemojte moći. Ne, dobro. Bez agresije, molim vas kolega, bez agresije. Najurio bi jedan i drugi iz srpskog futbola, jer ovo što se dešava sa srpskim futbolom je sramota. Znači, jedni i drugi moraju drugačije da počnu da razmišlju i da rade. Uništen nam je futbol do kraja. I sad, ajde da kažem, kad sad se oni svađaju, ko je veće zlo? Pa nemojte ljudi ko je veće zlo, a imamo dan da imamo ko će napraviti, kako se zove, dobar tim, ko će napraviti dobar rezultat. Pa sutra dan, kad bilo ko od njihovi tima izađe u Evropu, oni će biti, ajde da kažem, deklasirani, to će biti smešno. Dobro, da li su pobedili? Jes. Ne, izgubili su jedni drugi. Znači, izgubili su jedni i drugi, izgubio je srpski futbol. I dok god takvi ljudi sede u klubovima... Onda nemoj da se nerviš. Neću, nerviš. Nema, molim te, opušteno. Ali neka sam rekao. Ili imamo još nešto da zaključimo priču današnjice ili stavljanje? Jel nas očekuje nešto novo do ovaj... Tokom vikinda, s obzirom da danas je utorak, a obično petkom da gostuješ. Pa jes, da, najviše sam kao ko sektaš neki na petak. Da. Šalim se, u svakom slučaju mi spremamo, kao što naš uvek pet, za vikend neke nove, drugačije, ekskluzivne informacije i tako će i ovog puta biti. Ja ne sam da otkrivam, znate kakva je konkurencija. Čim sad nešto kažeš, oni odmah pokupaju trenutne kuse, tako da pozivam vaše gledalce evo da danas kupe Srpski telegraf zbog sličice Putina i zbog obilja, a ja kažem, dobrih i kvalitetnih informacija i da nas i dalje kupuju kao i do sad. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Milan Lađević bio je gost današnjeg prelistavanja, glavni odgovorni urednik Srpskog telegrafa.